Dobar dan svima, dobrodošli. Pre svega želim da pozdravim moje drage kolege koji su danas ovde uživo sa mnom, kao i sve članove koji nas upravo prate preko Zoom platforme, kao i preko sajta NALED-a. Takođe želim da pozovem sve naše članove i partnere da postave pitanja ukoliko su zainteresovani preko Slido aplikacije, kao i da se uživo uključe kada bude period za diskusiju, a to je nešto oko 20 do 1. Hvala još jednom, dobrodošli. Danas pre svega želimo da obeležimo jedan značajan trenutak za NALED-ov savez za e-upravu, a to je izbor novog predsedništva saveza. I želim pre svega se zahvalim Mihajlu Jovanoviću, direktoru Kancelarije za IT upravu, što je danas sa nama ovde i razgovarat će na ove teme sa nama, kao i Milanu Dobrijeviću, koji je preko Zooma uključen i obratit će nam se u jednom trenutku. Ja sam, za sve koji me ne poznaju, Jelena Vojević, direktor za regulatornu reformu u NALED-u i moderirat ću današnji skup. Najpre bih dala reč dosadašnjem predsedniku predsedništva Saveza za upravu, Željku Tomiću, da kaže par reći o tome šta su bili rezultati rada Saveza u prethodnom periodu, u poslednju godinu dana ili u dve godine, koliko ste tu, i da na taj način nekako obeležimo i početak rada novog Saveza pogledom u prošlost. Izvolite, Željka. Ovo je komplikovana procedura za one koji nose naočare da skinu masku, a da ne padnu naočare. Ja ću da kažem, prvo da se zahvalim svim članovima predsedništva u prethodnom dvogodišnjem sazivu, koji su zaista izuzetno doprineli rezultatima i velikom uspehu koji smo postigli u prethodnom periodu. Od onih koji su bili u prethodnom sazivu, a nisu danas ovde sa nama, a vidim ih tamo negde na panelu da su na Zoomu, to je Jelena Topalović, koju ovom prilikom pozdravljam i zahvaljujem se na svemu onome što je uradila u prethodnom periodu za Savez za e-upravu. Pored toga, želim da se zahvalim rukovodiocima radnih grupa koje smo formirali u okviru Saveza. To je radna grupa za usluge od poverenja, na čijem čelu je bio Boris Damjanović, zatim radna grupa za e-plaćanja, na čijem čelu je bio Miloš Polovina, i radna grupa za cloud i informacionu bezbednost, na čijem čelu je bio Ivan Živković iz Microsofta. Ja moram da kažem da su radne grupe bila mesta gde su se zaista operativno radile stvari i da su te radne grupe, mogu da kažem, najviše doprinale rezultatima koje smo u prethodnom periodu ostvarili. Rezultata ima dosta, mi smo usvajali taj izveštaj i na Skupštini. Ja ću da pomenem da na početku mandata ovog starog predsedništva smo otpratili u istoriju pečat, što je osnov za prestanak upotrebe papirne dokumentacije, odnosno za digitalizaciju dokumentacije, i da smo ga zaista simbolički ostavili u Narodnom muzeju. Ta priča, naravno, ne ide tako jednostavno. Mi smo napravili mehanizme za kontrolu sprovođenja mere ukidanja pečata i moram da kažem da su sve muke koje imamo na tom putu rezultati sve bolji i bolji. Napomenuću da je usvojen zakon u ovom prethodnom periodu o arhivskoj građi i arhivskoj delatnosti, koji je prvi put u februaru ove godine sa odloženom primjenom za februar sledeće 2021. godine, gde je prvi put definisana arhivska građa kao dokumentacija koja je obavezna da se trajno čuva, što je otvorilo mogućnost privrednim subjektima da svu dokumentaciju koja nema status trajnog čuvanja da bude digitalizowana u okviru usluge, kvalifikovane usluge od poverenja elektronskog čuvanja dokumentacije, a da se papirna dokumentacija praktično može uništiti. Što je velika prednost i što je ono što smo jako dugo zagovarali. Naravno, da bi se to realizovalo,
potrebno je da imamo kompanije koje su registrovane za kvalifikovane usluge od poverenja elektronskog čuvanja dokumentacije i to će nam verovatno i Milan Dobrijević malo reći, nemamo za sada kompanije koje su to uradile, a nemamo, čini mi se, ni uspostavljena akreditaciona i sertifikaciona tela da bismo u potpunosti realizovali ovu uslugu, odnosno firme koje se time bave. Druga važna stvar, evo, Mihajlo je ovde pored mene, usvojen je program razvoja e-uprave za period od 2020. do 2022. godine, gde je fokus bio na elektronskim uslugama orijentisanim na građane i privredu. Predviđeno je uređivanje i povezivanje registara preko meta registra, uvođenje e-pisarnice i e-arhive, a takođe i omogućavanje e-dostave i e-plaćanja. Naravno, NALED je spreman da pruži tehničku podršku Kancelariji za IT i e-upravu i sa resornim ministarstvima u praćenju njegovog sprovođenja. I još jedna stvar, neću pomenuti sve što je rađeno, NALED je zajedno sa RATEL-om i u saradnji sa Ministarstvom trgovine i turizma i telekomunikacija sproveo u prethodnom periodu edukaciju za 153 predstavnika i 79 lokalnih samouprava i dvodnevne tehničke obuke na sistemu za simulaciju sajber napada za 56 administratora sistema iz 42 lokalne samouprave. Postavili smo u prethodnom periodu prilično visoke standarde i ja se nadam, odnosno verujem u to, da će predsjedništvo i u narednom periodu postići još bolje rezultate nego što je prethodno predsjedništvo uradilo. Hvala. Hvala puno, Željko. Sada bih pre nego što dam reč Mihajlu Jovanoviću da u stvari kažem šta su bili rezultati glasanja. Kao što znate, poslednjih par nedelja bavili smo se novim izborima, odnosno izborima u Savezu za e-upravu. Imali smo veliki broj kandidata i bila je interesantna borba, ali zaista mi je drago što danas mogu da najavim ko su novi članovi predsjedništva NALED-ovog Saveza za e-upravu. To su Đorđe Popović, izvršni direktor korporativnih poslova Telenora. Đorđe, čestitam. Željko Tomić, bivši predsednik i bivši član predsedništva i novi član predsedništva, ujedno i direktor OSA računarski inženjering. Aleksandar Blagović, menadžer odeljenja za digitalne ekspoziture OTP banke. Aleksandre, čestitam, dobrodošao ponovo u predsedništvo. I Dejan Turk, direktor VIP Mobile A1 Slovenija. Dobar dan i dobrodošli i čestitam i vama na ponovnom reizboru u predsedništvo. Osim glasanja za predsedništvo Saveza, bilo je, ono što bih volila da napomenem, jeste ko su bili i drugi kandidati koji su zaista se uključili i borili ravnomerno sa vama. Bili su do poslednjeg trenutka neizvesno ko će ući u predsedništvo i zaista bih želela da pozdravim i interesovanje i dosadašnju kontribuciju ljudi koji su se kandidovali da učestvuju. U pitanju su Microsoft Ivan Živković, Nikola Dašić, gradonačelnik grada Kragujevca i Dijana Gligorijević iz suosnivač Telegrupa. Znači, hoću da kažem da smo imali zaista dobru grupu ljudi koja je bila i te kako zainteresovana da doprinese, a naše očekivanja i razgovori sa njima su da će i dalje doprinositi u radu samog Saveza kao i učestvovati u radnim grupama. S tim u vezi, pre svega za učesnike preko Zoom, odnosno za druge članove Saveza za e-uprave, vola bi da napomenem jednu od inicijativa koju smo upravo razgovarali sa predsjedništvom, a to je da s obzirom da u ovom trenutku, za razliku od prethodne dve godine, nemamo u predsjedništvu predstavnika lokalne samouprave, potekla je inicijativa pre svega iz Telenora da se napravi jedna radna grupa koja će nekako objedinjavati ono što jesu prioriteti lokalnih samouprava, gde bismo i pozvali gradonačelnika Kragujevca prosto da tu grupu predstavlja, odnosno da povede radnu grupu, a da samim tim bude uključen na sastanke, na redovne sastanke predsjedništva i da na taj način imamo i nekako stalno predstavništvo lokalnih samouprava
lokalnih samouprava u okviru rada samog predsedništva, čime ćemo, čini mi se, na pravi način i taj javni sektor inkorporirati u odluke koje ćemo zajedno donositi. Ovo je, naravno, predmet dalje diskusije i usaglašavanja kako s ostalim članovima Saveza, tako i sa vama, ali čisto želim da odmah nominujem tu ideju, pošto je potekla pred svega od novog predsedništva. Ono što je takođe moj zadatak danas jeste da kažem kako su naši članovi glasali vezano za usvajanje, pre svega da kažem, novi poslovnik. Bile su izmene u poslovniku koje su se ticale pre svega načina izbora predsedništva, dužina trajanja mandata, načina kooptiranja. I da kažem da se pored glasanja za predsedništvo i za novi poslovnik bilo i glasanje vezano za rezultate, dosadašnje rezultate i za prioritete u budućem periodu. S obzirom da je Željko već izneo većinu rezultata oko kojih su se izjašnjavali i sami članovi Saveza, ja bih samo da izlistam tri prioriteta za koje su članovi Saveza glasali. Tri prioriteta jesu ukidanje obaveze dostavljanja dokaza o plaćanju i omogućavanje elektronskog plaćanja za sve javne usluge, kako online, tako i na šalterima, takozvana POS inicijativa, o tome ćemo možda malo više kasnije pričati. Omogućavanje elektronske dostave za sve usluge javne uprave, kao i sve postupke pred pravosudnim organima, znači to je drugi prioritet. I treći, prelazak na e-fakture i uspostavljanje integrisanog sistema izdavanja i dostavljanja faktura, kako za javni, tako i za privatni sektor. To su tri top prioriteta. Moram da napomenem da je zaista bilo puno diskusije i puno predloga od strane članova Saveza koje se odnose između ostalog i na edukaciju građana i privrede za korišćenju elektronskih usluga, tako da to je nekako sveobuhvatno i čini mi se proteže se kroz sva ova tri prioriteta u smislu da s jedne strane naši članovi žele da se ti prioriteti, odnosno te usluge omoguće, ali s druge strane je potrebno edukovati i građani i privredu kako da ih koriste. Tako da je nekako vezano i za ova tri prioriteta. S tim u vezi, mislim da sam dala dobar šlagvort Mihajlu. Pre svega velika zahvalnost za sve što smo zajedno do sada radili, na nesebičnu podršku. Ja se nadam da smo i mi bili dobri saradnici sa naše strane, ali Mihajlo, hvala vam što ste danas ovde i molim vas da se osvrnete na prethodni period, ali date neki pogled u budućnost šta je to na čemu ćemo zajedno raditi sa kancelarijom, odnosno šta će kancelarija da radi u narednom periodu. Hvala na pozivu da učestvujem na današnjem skupu. Stvarno čestitam novom predsedništvu Saveza za e-upravu NALED-a i zahvaljujem se NALED-u i Savezu za e-upravu koji je bio više nego partner, ne samo prethodne dve, nego bi se osvrnuo prethodne tri godine od kada je formirana kancelarija za IT e-upravu. Stvarno je NALED u brojnim segmentima doprineo da se za ove tri godine u segmentu digitalizacije i stojim čvrsto iza toga, uradi mnogo više nego za prethodnih 10 ili 15 godina. Urađeno je mnogo na zakonodavnom okviru. Podsjetit ću vas da je verovatno negde u nekoj ovoj fioci ili nekoj papirnoj pisarnici stajao zakon o elektronskom dokumentu, elektronskom poslovanju i uslugama od poverenja, i da je zajedničkom inicijativom taj zakon donet pre jedno 2,5 godine, da je u tom paketu vrlo brzo donet po prvi put u Republici Srbiji zakon o elektronskoj upravi koji definiše ceo segment elektronske uprave, a da smo zajednički doprineli da je verovatno posle 10 godina prvi put se donese i taj zakon o arhivskoj građi koji definiše tu čuvenu digitalnu arhivu. Pored zakonodavnog okvira i pored toga što smo strateški sagledavali razvoj elektronske uprave i zajedno uticali da se donese program razvoja do 2022. gde smo stvarno fantastično pisali tu strategiju i program. Često su za strategije znaju da kažu da je to mrtvo slovo na papiru. Ovde je timskom igrom kompletno koordinacionog saveta za e-upravu kojim predsedava premijerka Ana Brnabić i NALED-a, odnosno Saveza za e-upravu, u jednom dužem periodu došlo se do veoma kvalitetnog programa koji će nas voditi u naredne tri godine, do toga da smo zajednički uradili na nekim infrastrukturnim, softverskim stvarima, tako da kažem, i uslugama po koje će sigurno građani pamtiti prethodni period.
To je sve doprinulo do toga da, eto, prvi put imamo elektronsko plaćanje na portalu e-uprave i da prvi put imamo POS terminale na šalterima javne uprave, da smo probili tu čuvenu granicu da postoji plaćanje platnim karticama i na internetu i na POS terminalima. To je dovelo i do toga da se uvedu brojne usluge gde sad kada pogledate godinu ili dve nazad, građani su verovatno i zaboravili kako je to nekad bilo, a podsjetit ću samo recimo na automatsku overu zdravstvenih kartica, da samo do pre dve godine 4 miliona poslodavaca odlazilo 2 puta godišnje da overi te zdravstvene kartice, sad je to davna prošlost i građani su navikli na tako fantastične elektronske usluge, do sigurno neverovatne reforme katastra, gde je NALED odigrao glavnu ulogu, naravno, zajedno sa resornim ministarstvom i RGZ-om, gde je kancelarija bio jedan igrač u tom timu, gde sad već imamo na stotine hiljada transakcija, gde od notara elektronski putuje podatak i završava u lokalnim poreskim administracijama ili Republičkoj poreskoj upravi, pa da spomenemo i taj sistem koji redno 12 godina nije mogao da bude napravljen, a sad imamo na jednom mjestu lokalne poreske administracije i na jedan klik građani mogu i da vide svoj porez na imovinu i da plate. I sigurno su to projekti koji su nas i ranije i dalje će nas žestoko podizati na Doing Business listi. Ovo što su top prioriteti se u potpunosti poklapa sa onim na čemu sad trenutno kancelarija radi i sigurno mogu da, evo, prvi put javno kažem da ćemo do kraja godine, a to radimo pre svega intenzivno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, omogućiti da se ode na šalter MUP-a, da se nanosi taj čuveni peti primjerak i dokaz o uplati. Ideja je vrlo jednostavna, prilikom generisanja svake uplatnice potrebno da imamo te čuveni poziv na broj da bi mogli da rasknjižimo, odnosno da znamo da li je neki građanin poimence izvršio uplatu. U ovom trenutku se rade integracije sa sistemima, sa sistemom Ministarstva unutrašnjih poslova i sigurno ćemo do kraja godine pustiti prvo za usluge Ministarstva unutrašnjih poslova, a onda za sve ostale, jer je poenta bilo u generisanju tog poziva na broj. Jedna fantastična infrastrukturna stvar koja se desila, to je novi portal e-uprave, to su nove šeme elektronske identifikacije gde smo se uskladili sa zakonom o elektronskom dokumentu i ponudili sve tri šeme, pa smo i registrovali dve šeme i eto, sigurno kolega Dobrosavljević može da potvrdi da smo prvi, vratno jedini u Srbiji koji je registrovao dve šeme elektronske identifikacije, do toga da smo podigli sistem elektronske dostave, to jest elektronsko sanduče, gde je prvi put ove godine rešenje o porezu na imovinu elektronski počelo da stiže građanima, pa ćemo i tu ovaj drugi zadatak, verujem, zajednički vrlo brzo ispuniti, jer sad pozivamo sve državne organe da pouzdanu dostavu dokumenata upravo rade kroz e-sanduče na portalu elektronske uprave. Puno hvala, Mihajlo. Ja nekako baš volim kada tebe pozovemo u goste i kada pričamo, daješ neku retrospektivu onoga na čemu smo, čini mi se, zajedno baš dosta radili i onda proizvodiš neko pozitivno osjećanje, meni bar lično, oko svih tih inicijativa nekako retrospektivno gledano, ljudi se ne sjećaju, često zaboravljamo stvari na koje su bili uspisi u prethodnim godinama, ali nadam se da će ih biti još više u narednim godinama. Hvala ti puno na ovome, vratit ćemo se na par pitanja kasnije, pošto su stigli preko Slido, pre svega za tebe, par pitanja, ali pre nego što krenemo dalje, pozvala bih Milana Dobrijevića. Nažalost, nije danas ovdje na panelu, ali je sve vreme uključen preko Zooma i obratit će nam se sa par reči. Milan Dobrijević, dakle, načelnik odjeljenja za razvoj digitalne agende, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Već ga je par puta, da kažem Mihajlo, da budem kolokvijalna prozivao, tako da je možda pravi moment da nam se Milan uključi. Molim samo kolege da omoguće da se Milan uključi. Hvala. Dobar dan, hvala Jelena na ovom uvodu i hvala na prilici da prisustvujem ovakvom
svečanom ipak događaju gde ispraćamo stari saziv i dočekujemo novi saziv predsedništva Saveza za e-upravu. Ako pogledamo unazad rezultate koji su ostvareni kako od strane Kancelarije za IT, ministarstva koje ja predstavljam i drugih državnih organa u saradnji sa Naledom i operativnim timovima, posebno Naleda u prethodnih nekoliko godina, mislim da zaista možemo reći pre svega vama svaka čast, mislim da ste prevazišli okvir jedne nevladine organizacije prosečne i postali jedan čvrst i solidan partner na koga se mi možemo oslanjati u svemu što radimo. Konkretni rezultati predsjednik Saveza je spomenuo i još jednom velika zahvalnost MTT-a za zaista direktnu pomoć i konkretnu pomoć u izradi i finalizaciji zakona o elektronskom poslovanju, kolokvijalno rečeno, zatim saradnja na izradi podzakonskih akata koji su nam i tekako nedostajali da bismo sve to pustili negde blizu primeni gde smo sada, i zatim saradnja i u oblasti informacione bezbednosti koja, čini mi se, tek kreće. Znači, imamo puno toga u što možemo gledati u budućnosti i još jednom nešto što mi je utisak do sadašnjih izlaganja, moram reći, tri prioriteta odabrana sasvim savršeno. Znači, to dokazuje da zaista više nismo u priči softverske, hardverske ili telekomunikacione infrastrukture, znači da smo napravili, ili legislativne infrastrukture, znači da smo napravili ozbiljne korake i da se bavimo pravim konkretnim servisima. Ja znam za ovo što Mihajlo i Kancelarija rade za plaćanja i za dostavu, i to su fantastične vesti. Dodatno i za treći glavni prioritet znamo da Ministarstvo finansija galopira, bukvalno, znači galopira ka B2G, obaveznom elektronskom fakturisanju, i ka B2B, obaveznom elektronskom fakturisanju, i ka uvođenju svih tih sistema koji će olakšati poslovanje. Tako da, mislim da su prioriteti izabrani fantastično, posebno iz ugla što u vezi te infrastrukture koja je često bila preduslov, mi ipak, zahvaljujući ogromnim investicijama operatora, imamo 4G pokrivanje koje negde optimistične procene ministarstva kažu na 98-99% domaćinstava, dok konzervativne procene regulatora kažu da je to tu negde 95-96%. Tako da konektivnost, ova osnovna neophodna za korišćenje usluga javne uprave, ona je tu, praktično dostupna skoro svima, rešit ćemo i ove ostale. Što se tiče onoga što će Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije raditi u narednom periodu, izdvojio bih samo ključne aktivnosti kako ne bih uzeo previše vremena. Imamo i sektor za informacijono društvo, imaćemo novu strategiju razvoja informacijonog društva za narednih, nisam siguran da li 5, 7 ili 10 godina, ali to će biti jedna krovna digitalna strategija koja će objediniti ostale planske dokumente za koje sigurno znate, ima ih možda čak i desetak strategije koje pokrivaju različite segmente digitalnog društva. Što se tiče sektora za elektronske komunikacije, tu je naravno sve oči su uprte u predstojeću 5G aukciju koju očekujemo početkom sledeće godine, a ono što projektno posmatrano naše ministarstvo radi i izdvojili bi je, pored projekta Povezane škole, kroz koji digitalizujemo i povezujemo svakog učenika faktički na bezbedan internet preko Amresa, imamo i drugi projekat koji smo pokrenuli, makar za javnost, u ovom mesecu, i to je projekat zajedničke izgradnje optičke širokopojasne infrastrukture u ruralnim predelima. Dakle, Vlada Republike Srbije, uz ogromnu podršku predsednice vlade lično, zatim Kancelarije za IT i u sprovođenju od strane MTT-a, idemo u program subvencija, odnosno podsticaja za izgradnju optičke i druge širokopojasne infrastrukture u svim onim predelima gde ona ne postoji i gde ne postoji ekonomski interes operatora elektronskih komunikacija da je izgrade. Jasno je koliko je to važno, jasno je i da je možda to trebalo i ranije da se dogodi, ali fantastično već je da sada kreću, objavljeni su prvi javni konkursi i mi očekujemo početak izvođenja radova već tokom sledeće godine,
gde će u ovoj prvoj turi, u prvoj fazi projekta nekih 600 ruralnih naselja, odnosno 90.000 okolnih domaćinstava biti povezano na fiksni internet nove generacije, ono što mi definišemo preko 30 megabita u sekundi minimalno, a bit će to i više u većini od tih naselja, su uslovi konkursa takvi da se ide na minimum 100 2025. odnosno 50 megabita u ovom trenutku kada bude izgrađeno. Od ostalih aktivnosti još samo par rečenica. Ono što vidimo kao jako važno i što se savršeno poklapa sa tri vaša glavna cilja, koji su, ponavljam, plaćanja, dostava i e-fakture. E-trgovina i e-poslovanje je ono što nam je apsolutno u fokusu. Prošle godine je donet program razvoja elektronske trgovine. Sada imamo realizaciju aktivnosti u tom smeru. Pre mesec dana je objavljen vodič za e-trgovinu za potrošače, koji se može naći na sajtu www.pametnoibezbedno.gov.rs i tu smo pokušali na jedan vrlo jednostavan način da približimo glavne prednosti, glavne tulove za elektronsku kupovinu i glavne opasnosti s kojima se potrošači mogu sresti prilikom iste. Elektronska trgovina je u bumu, svi treba da jednostavno prepoznaju to, pogotovo na strani privatnih subjekata da je to prilika, pogotovo u vreme COVID-a, ne bih trošio vreme na to da objašnjavam razloge, ja mislim da je to svima sasvim jasno. Ono na čemu radimo u ovom trenutku baš i očekujemo da bude završeno tokom oktobra, eventualno novembra meseca, je vodič za e-trgovce, gde ćemo pokušati za one male i za one srednje i za one koji nemaju kapacitet da nauče sve i da skupe sve te informacije tako brzo, pokušat ćemo da sažmemo šta je to glavno na što trebaju obratiti pažnju i kako mogu iskoristiti, da kažemo onako, na brz i jednostavan način osnovne prednosti e-trgovine. Toliko od mene za sada i bit ću tu dostupan za pitanja pri kraju događaja. Zahvaljujem se puno Milanu Dobrijeviću. Kao što je rekao, biće tu dostupan do kraja događaja preko Zooma. Zaista lepe inicijative Ministarstva trgovine. Iz naših iskustva do sada, Ministarstvo trgovine je zaista bilo efikasno u donošenju i propisa podzakonskih akata i raznim projektima na kojima smo radili. Posebno bih još jednom naglasila taj zajednički rad sa lokalnim samoupravama. Nam se čini da je to bilo zaista bitno za implementaciju nekih od propisa koji su doneti, tako da se nadamo da ćemo nastaviti da radimo u ovom smeru. S tim u vezi, sada bih nekako, dosta sam pričala, pa bih da prepustim reč malo vama, s obzirom da imamo zaista odlično novo predsedništvo, dala bih priliku svakom članom predsedništva da prosto kaže par reči o tome šta su vaše očekivanja za naredni period, zašto ćete se vi u ime Saveza zalagati, odnosno na čemu ćete raditi u okviru predsedništva, tako da ću krenuti od Aleksandra koje gledam Blagojevića sa ove desne strane. Aleksandre, dobrodošao ponovo u predsedništvo Saveza i izvoli, reci nam par reči. Hvala predsedništvu, hvala i svim članovima Saveza koji su me podržali. U prethodnom periodu, što se finansijskog sektora tiče, svesni ste da smo doživjeli priličan napredak, primjer radi vezan za instant plaćanja, i sada kada poresko rešenje stigne u elektronsko sanduče koje je, da kažem, Mihajlo obezbedio, vi uzmete vašu mobilnu aplikaciju, skenirate QR kod i odmah možete da izvršite plaćanje putem vašeg m-bankinga, u većini, praktično u svim finansijskim institucijama. Tako da, znači, a ta plaćanja se posredstvom instant plaćanja realizuju u roku od nekoliko sekundi. Znači, to je jedan, da kažem, veliki doprinos celokupnoj infrastrukturi plaćanja i kao već pomenuti prioritet na kojem stvarno treba da radimo maksimalno je da se takvi vidovi plaćanja, uključujući i plaćanja karticama, toliko popularizuju i dovedu do toga da mi više nemamo onu uplatnicu, treći primjerak, overu, donošenje papirnog dokumenta da bi se dokazalo plaćanje. Znači, to je i članstvo isto prepoznalo, to je prvi cilj koji, mislim, da bi trebalo što pre da ostvarimo početkom godine i da time praktično damo vetar u leđa za neke druge inicijative koje će uslediti. Što se
finansijskog sektora tiče, mi smo praktično i u toku prethodnog perioda omogućili potpuno elektronsko zaključivanje ugovora o finansijskim uslugama, što korišćenjem kvalifikovanih sertifikata, to i korišćenjem dvofaktorske autentikacije, koje smo u saradnji sa praktično Narodnom bankom Srbije obezbedili i u većini banaka vi sada možete da zaključite ugovor o finansijskim uslugama do iznosa od 600.000 dinara bez ikakvog dodatnog sredstva autentifikacije, praktično korišćenjem vašeg elektronskog ili e-bankarstva. Znači, elektronski dokumenti su masovno u upotrebi i praktično finansijski sektor je spreman. Dodatno, obezbedili smo mogućnost da vi i sada udaljeno možete otvoriti račun korišćenjem video identifikacije, što je isto jedna vrlo napredna stvar, je posebno korisna za vreme ovakvih nemilih događaja kao što su pandemije i ograničen mogućnost kretanja. Tako da, mislim da što se finansijskog sektora tiče, smo prilično, da kažem, daleko dogurali, ali vrlo smo zainteresovani da u saradnji sa vama, konkretno preko portala e-uprave, omogućimo korišćenje podataka koje praktično sada vi imate o građanima, tako što bi se građani sami izjasnili sa kim hoće da podele podatke, a praktično privreda, odnosno da kažem institucije sa druge strane, bi te podatke koristile u svom svakodnevnom poslovanju. Znači, to je pristup podacima koji se nalaze na portalu e-uprave, je jedan od značajnih prioriteta na kojima bismo hteli zajedno da radimo sa vama. Što se tiče omogućavanja e-dostave, pomenut kao jedan od prioriteta, tu imamo jednu karakterističnu situaciju za jedan dokument, odnosno nije dokument, kako bih ga nazvao, praktično to je vrednostni papir, a to je menica, koji se koristi veoma u finansijskom sektoru, a i dalje u papirnoj formi, tako da je, a ona je praktično da bi se, na primjer, prilikom dostave za sudove omogućila elektronska potpuna dostava, vi to možete, ali tu menicu, nažalost, uvek morate da nosite u papiru i prilažete u papiru i tako dalje, i ona se još uvek koristi u finansijskom sektoru. Postoji nekoliko zakona na kojima treba poraditi, zajedno mislim da možemo da uradimo pomak i u tom smislu da bi se ta menica na neki način digitalizovala, odnosno da bi se praktično njena upotreba omogućila i u elektronskom svetu, ne samo u papirnom. I jedna stvar koju smo mi odavno već razgovarali, i ja se lično zalažem za nju, a vidjet ćemo da li će i članstvo biti spremno da podrži, s obzirom da ste rekli da ste registrovali dve šeme identifikacije koje mogu da se koriste na portalu, a mi, da kažem, finansijske institucije, uključujući i telko operatere, posjedujemo šeme elektronske identifikacije koje bi mogle biti iskorišćene takođe na portalu. To je jedna vrlo značajna oblast gde bismo praktično nekim jednostavnim načinom registracije tih šema i u saradnji sa portalom e-uprave doveli jako veliki broj građana u mogućnost da koristi portal e-uprave koristeći svoje šeme identifikacije koje već ima kod telko operatera i kod banaka, odnosno finansijskih institucija. Hvala Aleksandre, bile su ove neke i nove ideje, ove koje, da kažem, mislim da i predsjedništvo danas čuje, ali je prilika naravno da se razgovara i sa članovima Saveza o njima. S tim u vezi, prvi put u predsjedništvu našeg Saveza je ispred Telenora. Đorđe, dobar dan i dobrodošli. Želim vam uspeh u radu Saveza i par reči sa vaše strane, kako očekujete da se Telenor uključi u rad Saveza za e-upravu, u predsjedništvu, šta će biti vaši prioriteti i na čemu ćete zajedno sa nama raditi. Dakle, Đorđe Popović, izvolite. Hvala. Pa, htio bih zaista se zahvalim i na jednoj zaista vrlo velikoj podršci među članstvom koju sam dobio. Zaista cenimo to i potrudit ćemo se da opravdamo to poverenje. Jako poštujemo sve napore i dosadašnje predstavništvo i mislimo da je, da kažem, na kraju uz jednu vidnu utakmicu jako dobar rezultat iz samih izbora, gde imamo dobar setup, da kažem, i celog predstavništva.
i verujem da će ta sinergija biti samo jača. Imam tu sreću da zapravo mogu da predstavljam PP grupu kao novog vlasnika Telenora i u tom smislu ne samo i Telenor kao mobilnog operatera, nego i Cetin infrastrukturnu kompaniju koja je nedavno osnovana, kao naravno i Mobi banku, koja opet i u sektoru finansija, o kojima kolega govori, isto ima određene inicijative i predloge. Mislim da je veoma važno da se, da kažem, maksimalna pažnja posveti realizaciji prioriteta koje je gospodin predsednik Tomić pomenuo, iza kojih mi u potpunosti stojimo i ono što smatramo je da i ovo predsedništvo i NALED i svi mi zajedno treba praktično da se fokusiramo i na praktičnu sprovodljivost svih tih inicijativa. Nije, nažalost, dovoljno da imamo i samo izmenu propisa, potrebno je da taj propis zaživi u praksi i u tom smislu ceo naš tim u Telenoru i u Cetinu i u Mobi banci stoji na raspolaganju kako bismo što više i što praktičnije prebrodili izazove koji su pred nama u tom smislu. Mislim da je takođe jako važno pratiti implementaciju programa razvoja e-uprave u periodu 2020-2022. Mislim da bi tu bilo logično da imamo i neko kvartalni monitoring i da vršimo, da kažem, da dajemo određeni doprinos kroz jednu efikasnu kontrolu sprovođenja tog programa. Veoma je takođe važno da se radi na usvajanju novog zakona o elektronskim komunikacijama. On je već dugo na agendi i on treba da u srpski i pravni sistem, ali i u srpsku praksu dovede određene inovativne rešenja koja su zaživela u Evropskoj uniji. Naime, tamo je već pre nekoliko godina usvojen KOD, takozvanesto kodeks elektronske komunikacije koji ove godine treba da počne da se primenjuje i koji donosi mnoga važna rešenja koja treba da olakšaju i dalje unaprede čitav sektor elektronske komunikacije u Srbiji, pa i naravno domen elektronskog poslovanja. Mislim takođe da bi važno bilo da izvučemo i neke pouke iz ove krize. Mi smo kao kompanija, recimo, u Telenoru samo u martu investirali 3,5 miliona evra u mrežu kako bismo omogućili da se taj pik komunikacije koje na momente, ja ne znam kako je bilo kolegi u VIP-u, ali koje na momente prevazilazi u pikove iz nove godine, kako bismo omogućili da mreža ostane stabilna i da može da funkcioniše. Mislim da postoji puno toga što kao rezultat ove krize treba da bude transponovano u neku, da kažem, novu realnost sa kojom se suočavamo. Mi smo uspeli da celokupan call centar i gotovo celu kompaniju da praktično obezbedimo rad od kuće, odnosno rad sa distance. I tu smo i sami kao kompanija radili na elektronskim dokumentima, na olakšavanju određenih procedura i na pojednostavljivanju bilo kog, da kažem, bilo koje transakcije gde bez preke potrebe ne mora da postoji fizička razmena dokumenta. Takođe, dragi gospodin Mihajlo Jovanović je ovde s kojim mi takođe smo često u kontaktu i kao industrija i kao kompanija. Mislimo da je jako važno, da je celokupan rad kancelarije izuzetno važan za celo naše tržište, a posebno ovaj poslednji domašaj sa data centrom u Kragujevcu. I mislim da tu takođe treba i posvetiti dužnu pažnju i uredbi koja treba da uredi upravljanje data centrom. U tom smislu i mi dajemo svoje kapacitete na raspolaganje. Mislim da bi i u okviru Saveza za e-upravu mogli da nam odgovarajući doprinos. Naravno, pomenuto je već sektor informacijone bezbednosti, koji je nama isto kao kampanji posebno važan, ne samo u pogledu, da kažem, održivosti naših sistema, nego i u domenu društveno-odgovornog poslovanja. Mislimo da tu postoji, evo već je bilo pomenuto, tek predstoji rad na daljem unapređenju i propisa i prakse i tu takođe smatramo da treba dati doprinos. I najzad, podrška razvoju širokopojasne infrastrukture i dolasku te infrastrukture do što šireg
broja korisnika i domaćinstava, uključujući i u ruralnim područjima. Mi mislimo da tu postoji veliki prostor za saradnju sa državom, jer neka međunarodna iskustva pokazuju da se takvi projekti koji u nekom prvom, da kažem, ciklusu ili turnusu nisu nužno striktno sensu gledano prvi na listi nekih čisto komercijalnih prioriteta, najbolje realizuju uz jako partnerstvo sa državom. A budući da bi to doprinjelo opismenjavanju elektronskom ili da kažem, internet opismenjavanju čitavog stanovništva, mislimo da je to jako važno, svima je u interesu i mislimo da je to jedna od stvari na kojoj treba dodatno raditi. Hvala vam puno. Dajte da čujemo i drugog predstavnika telko industrije u našem savezu, gospodine Turk, ispred VIP Mobile-a, molim vas da nam kažete par reči zašto ste vi u predsjedništvu, šta je bila vaša motivacija da se kandidujete i šta očekujete da ćemo zajedno raditi u narednom periodu, odnosno zašto ćete se vi zalagati. Da. Hvala. Dakle, najprije velika hvala na vašim glasovima, velika čestitka i novom predsjedništvu. Lepo je vidjeti da smo tu stvarno iz različitih sektora, pre svega telko sektor, mi se bijemo na tržištu za korisnike, ali je dobro da u ovakvim organizacijama stvarno damo naše znanje, naša iskustva na raspolagu, da stvarno odradimo stvari ovako kao što ja uvek kažem u firmi, ono brzo, jednostavno i digitalno. Ja mislim da će biti tu puno našeg doprinosa. Drago mi je da vidim da u Savez sada broji pogotovo 60 članova i na spisku tih članova vidimo da je u planu da se pridruži još nekoliko eminentnih obrazovnih institucija, ja se nadam da neki fakultet ili istraživački centar, da dodajem još neku novu dimenziju nekog znanja. Ovaj početak ove godine obeležili smo postavljanjem novog portala naše e-uprave u februarju, čiji je znatno i potencijalno očito iskazano tokom izuzetno teškog perioda, tokom vanrednog stanja, ko da bi znali ono šta nas čeka i da pojednostavljamo stvari. A ova 2020. godina je svakako za sve nas bila nepredvidljiva, posebno su se iskristalizirali neki novi izazovi od oba COVID-a, pogotovo digitalni izazovi. Tako da je pojava ovog virusa dodatno svakako postakla bržu i sveobuhvatniju implementaciju društva i neku transformaciju digitalnog društva. VIP Mobile je kao jedan od nosilaca kritične infrastrukture uvek osigurao neophodno povezivanje i funkcionisanje celokupnog javnog sistema i tako i rada na kraju privrede u režimu, dakle, na daljinu, tako smo i mi u potpunoj, skoro da u neko vreme radili 100% na daljinu. Nekoliko ključnih prioriteta koje smatramo da bi bilo svakako promovisane M-uprave, ne samo E-uprave, onda, s obzirom da su mnogi članovi Saveza i uprave i članovi Saveza za zaštitu životne sredine, iskoristio bi ovu priliku da istaknem neophodnost nekih reformi regulative, kada ćemo stvarno krenuti u daljnu izgradnju neke infrastrukture telekomunikacijske, nekih novih tehnologija i novih generacija mobilne telefonije. Tako da ova tema je od izuzetnog značaja i sada za izgradnju mreže za postojeće tehnologije i za posebno bitno za izgradnju, dakle, ove nove 5G tehnologije koja je dobila skoro da neki negativni kontekst u danim danima, ali nadam se da ćemo i mi zajedničkom radinom stvarno osvetliti sve dobre stvari ove tehnologije koje je stvarno nas čeka, jer 4G je došla do nekih granica. U suprotnom naći ćemo situaciji da će Srbija tehničko zaustaviti razvoj i da jednostavno nećemo moći servisirati potrebe korisnika. Tako da operateri su spremni svojim investicijama da iznesu implementaciju nove tehnologije, ali tu nam je potrebna svakako podrška države u svim sferama. U pogledu možda infrastrukture istakli bismo značaj unapređenja nekog regulatornog okvira, o kojem je već pričao moj kolega iz Telenora, a pre svega i pristup kritičkoj fiksnoj infrastrukturi koja postoji, dakle, i u vlasništvu države i u vlasništvu operatera. Tako da verujem da će novo predstavništvo u eri digitalizacije biti dodatno osnaženo i još veći pritisak nametnuti na novim idejama, unaprediti neki dijalog države i privatnog sektora, a pre svega u korist svih građana Srbije. Hvala puno, gospodine Turk. I sada za kraj ovog predstavljanja
Pozvala bi i novog starog predsednika predsedništva Saveza za e-upravu. Najpre da napomenem za sve članove Saveza da smo na radnoj sednici koja je prethodila ovoj sednici, predsedništvo se dogovorilo o imenovanju novog predsednika, koji je, da kažem, ujedno i stari predsednik, Željko Tomić. Vi ste rekli par reći o tome šta je do sada urađeno, možda još eto par rečenica o tome šta, gde vidite rad Saveza za naredni period od 2 godine, koliko je izabrano novo predsedništvo. Pre svega hvala svim članovima Saveza za e-upravu koji su glasali i koji su dali poverenje ovom predsedništvu. To što su 3 člana predsedništva iz prethodnog saveza je znak da je prethodno predsedništvo uradilo i ponešto dobro. Velika je čast u krugu ovakvih eminentnih stručnjaka i ličnosti uopšte biti izabran u predsedništvo Saveza za e-upravu. Nekada je bilo problem naći ljude koji uopšte hoće da se kandiduju i da deo svog dragocenog vremena ulože u ovakve zajedničke aktivnosti, a mi smo ovaj put imali zaista trku u kojoj su i oni koji nisu izabrani jednako dobri i mogli su slobodno da sede ovde sa nama i da rade ovaj posao. Velika je čast, još jednom da kažem, biti prvi među jednakima. Hvala kolegama na velikom poverenju. Dejan mi je dao šlagvort, prvo da kažem da, eto, kad smo govorili o aktivnostima koje smo razvili, uvek se ponešto zaboravi. Dejan je pomenuo obrazovne institucije. Mi smo nedavno potpisali sporazum o saradnji sa Beogradskim univerzitetom, sa rektorkom Ivankom Popović, upravo na liniji koju je Dejan pomenuo. Pre toga smo imali počasne članove pojedine fakultete i institucije, da ih sad ne nabrajam, a sad smo potpisali taj sporazum sa Beogradskim univerzitetom i očekujemo dalju uspešnu saradnju na realizaciji od stručnih praksi pa nadalje u mnogim projektima koje smo definisali i koje ćemo definisati, gde je uloga univerziteta dragocena. Ja prioritete ne bih stavljao nove u odnosu na one koji su izabrani, ona 3 prioriteta, ja potpuno stojim iza toga da je to nešto na čemu aktivno treba da radimo u narednom periodu. Ja bih podvukao nešto što proizilazi, možda ću sad unapred da idem, vidim jedno pitanje tamo gde kaže kako će, da li je predviđeno u buduće da korisnici elektronskih usluga utiču na formiranje novih elektronskih usluga i uopšte na rad e-saveza. Ja moram da kažem da je, to je već, mislim, Aleksandar pomenuo, da smo mi najveća zajednica u okviru NALED-a sa preko 60 članova najvećih domaćih stranih IT i telekomunikacijonih kompanija, ali i lokalnih samouprava i nevladinih organizacija, počasnih članova kao što je ceo Beogradski univerzitet. To je upravo platforma koja omogućava da na najširoj osnovi participiraju svi koji imaju interes u tome na profilisanje budućih usluga i kad je u pitanju ono što je interes privrede i kad je u pitanju interes građanstva preko lokalnih samouprava. Hvala. Hvala puno, Željko. Hvala vam svima. A sada bismo prešli na pitanja koja dolaze preko Slido i preko Zooma. Dok se Zoom priprema, ja bih možda iskoristila par pitanja koje su, ukoliko ste naravno i vi primetili da neka od pitanja želite da odgovorite, ja vas pozivam, ali evo ja ću pomenuti par, s obzirom da je bilo jedno pitanje koje je dobilo i 3 lajka, pošto sad merim i koje pitanje tačno da postavim. Kaže, svaka čast za elektronsku dostavu rešenja o porezu na imovinu u e-sanduče, koji akti će se još slati u elektronsko sanduče građana? Evo, to je jedno od pitanja koje je nekako i podržano od strane ostalih, pa je pitanje pre svega za Mihajla Jovanovića, s obzirom da to i jeste jedan od prioriteta i našeg saveza, znači dostava. Evo, prvo pohvaljujemo, dakle, dostavu poreza na imovinu, rešenja o porezu na imovinu u sanduče, ali koje su to druge koje vi očekujete, da li nešto možete da najavite ili da kažete bar na čemu radite? Da, hvala na ovom, kogod da je postavio pitanje, prosto ovih dana je neobično da neko hvali rešenje elektronske uprave. Stvarno smo dosta zajednički radili na ovom tehničkom rešenju i u ovom trenutku
u e-sanduče stiže rešenje za porez na imovinu svih lokalnih poreskih administracija. Tu smo implementirali i tehničko rešenje elektronski pečat. Verujem da smo prvi, možda i jedini u Srbiji koji koristi elektronski pečat s kojim potpisujemo ova rešenja za porez na imovinu i u ovom trenutku se radi na integraciji sa sistemima RGZ-a koji treba da isporučuju svoje rešenje građanima kroz e-sanduče, a verovatno bi bilo fantastičan zadatak da svi zajedno, uz pomoć Saveza i NALED-a, pričamo sa Ministarstvom pravosuđa da u narednoj vladi sva ta sudska pismena idu u e-sanduče, a naravno kao tehnologija je vrlo jednostavna, predstavlja nekoliko web interfejsa, pa evo, što ne bi pričali da i ova rešenja koje banke šalju ili telko operateri idu u e-sanduče, mi smo otvoreni praktično za saradnju sa svima. Mihajlo, možda prilika da pitam nešto što znam da radite, ali nisam sigurna da li je povezano u smislu e-inspektora. Znam da je u jednom trenutku bilo reči da će se rešenja inspekcijska rešenja dostavljati u elektronsko sanduče. Da li si dalje na tome radi, da li je planirana integracija? Da, svakako. To je prilika za sva pravna lica da rešenja koje dobijaju u e-sanduče. Ali bi naveo za ove prioritete do kraja godine, jer uvek tako gledam da što više pustimo i da podvučemo ovo što je Aleksandar spomenuo, možda je i prvi otkrio da radimo na tome. Dakle, toliko već promovisan centralni registar stanovništva će nam omogućiti da građani koji imaju nalog na portalu uz dva klika svoje podatke iz centralnog, ukoliko naravno žele, proslede bankama ili telko operaterima, što će nam omogućiti da građani elektronski dobijaju ili kredite ili neke telko usluge bez potrebe da odlaze na šaltere. I mi ćemo to tehničko rešenje zajedno radimo sa Narodnom bankom i Udruženjem banaka Srbije pustiti do kraja godine. To je ta efikasnost, mi na sastanku predložimo, vi ste rešili, to je to. Podržavam i dalje takav rad. Šalim se, ovo je prilika da se uključe kolege preko Zuma. Da li imamo nekog zainteresovanog da postavi pitanje ili se uključi? U ovom trenutku još uvek ne imamo. Imamo još par pitanja koje su stigla. Priča se, odnosno, jedno od pitanja koje je posebno odnosi se na podršku kancelarije za IT lokalnim samoupravama. Opet se priča o kapacitetima IT stručnjaka. Ne znam da li Mihajlo to može da se kandiduje na koordinacionom savetu za e-upravo. Činim se da to jeste relevantno pitanje koje se pokazivalo i u prethodnim istraživanjima koje smo mi radili, jeste zadržavanje IT stručnjaka. Ne samo na lokalnom nivou, ali evo imamo pitanje upravo sa lokala kako zadržati IT struku i šta tu kancelarija može da uradi da pomogne. Sigurno da razmišljamo o tome da stavimo na raspolaganje infrastrukturne kapacitete, ali morate razumeti i moju i našu poziciju kancelarije da je pre samo 3 godine bilo 9 ili 10 zaposlenih bez ikakve infrastrukture na republičkom nivou. Ono što stavljamo na raspolaganje lokalnim samoupravama, to je pre svega već spomenuta izgradnja državnog data centra u Kragujevcu koji će biti na zadovoljstvo svih nas pušten ove godine, gde će biti kapaciteta i za lokalne samouprave, gde je ideja da ne mora svaka lokalna samouprava da brine o svojim serverima, o svojoj infrastrukturi, da će biti dovoljno kapaciteta za sve lokalne samouprave. Pod broj 2 je razmišljanje o mreži. IKT mreža, odnosno zvanična je naziv, je jedinstvena informacijno-komunikacijona mreža e-uprave, je, verovali ne, prešla 1000 tačaka. Umrežili smo centre za socijalni rad, umrežili smo, sad radimo na umrežavanju sudova i tačaka u Ministarstvu pravosuđa, lokalne poreske administracije, ideje je i da same jedinice lokalnih samouprava dođu na tu mrežu i lišimo ih jednog velikog problema koji se tiče i mreže i indirektno cyber security-a i ostalih stvari, ali evo, to je na neki način posao koji nas čeka i koji zajednički kroz delovanje Saveza možemo da ponudimo i lokalnim samoupravama. Hvala puno. Ne znam da li neko od
predsedništva ima pitanja, bilo za Milana Dobrijevića ili za Mihajla, ili biste možda šteli nešto da iskomentarišete još, što ste propustili da kažete u prethodnom trenutku? Za sada ne, onda bih se vratila ponovo na slido da možda još jedno pitanje. Sva pitanja na koje ne budemo odgovorili danas, poslaćemo odgovor, odnosno zamolit ćemo i Mihajla i Milana Dobrijevića da nam pomognu u odgovaranju na ovo pitanje, kako bismo dostavili ljudima koji su se javili na članovima Saveza i partnerima koji su postavili ova pitanja. Imamo pitanje koje se odnosi da li se planira promocija upotrebe kvalifikovanih elektronskih potpisa i korišćenja elektronskih dokumenata. U smislu, kao što smo pomenuli, bile su ona tri prioriteta, a rekli smo da je jedna od bitnih stvari jeste pre svega kako nekako i građane i privredu edukovati. Ovde je lepo rečeno promocija, ali čini nam se možda i edukacija koja se odnosi na pre svega kako i one potražioce usluga, da kažem, naučiti da usluge postoje, da su tu i kako u buduće mogu da se koriste. Ja bih samo ovde iskoristila priliku, Mihajlo, da pomenem i međunarodnu zajednicu koja nam zaista pomaže u realizaciji nekih od ovih aktivnosti. Do sada smo imali podršku Fonda za dobro upravo Kraljevine Velike Britanije i sada u poslednjem zajedno sa UN-om takođe smo sprovodili par zajedničkih projekata. Ja sam sigurna Svetska banka velikih rezervi, mislim, dakle, postoje inicijative međunarodne zajednice da pomognu implementaciju nekih od prioritetnih projekata u okviru ovog domena. A sada imamo i IBRD koji je najavio podršku i možda se baš i naslanja na ovo pitanje, a to je ta komunikacija sa građanima i promocija servisa. Tako je. Potrebno je da edukujemo građane kako naprave prvi korak, a to je da postanu e-građani, kako da dobiju svoj nalog na portalu elektronske uprave, a odmah da im kažemo i šta je drugi korak, šta mogu s tim nalogom. Da im objasnimo kako sa tim nalogom mogu da koriste uslugu e-vrtića. Ove godine za vreme pandemije je 100% roditelja na taj način upisalo svoju decu u vrtić. Kako mogu da koriste, recimo, portale kao što je portal e-zdravlja i da vide svoj PCR test za vreme pandemije, kako mogu da dobiju porez na imovinu i tako dalje. I u tom smislu smo osmislili jedan projekat koji zovemo e-građanin, gde želimo da na što široj mreži u Srbiji omogućimo da građani mogu da dođu, da se informišu i da dobiju svoj nalog, bilo da je to user ili password ili dvofaktorska autentikacija s kojom mogu mnogo više da urade usluga i upravo je ovaj projekat koji zajedno radimo sa NALED-om, da nas sve zajednički podržava IBRD, gde ćemo u svakoj jedinici lokalne samouprave imati taj brendirani šalter koji će se zvati e-građanin, gde će svako moći da dođe i da se informiše i da dobije svoj nalog, je nešto što je neverovatno bitno. Evo, molim još jednom NALED i tebe lično i ceo Savez da nam pomogne u tome da u svakoj opštini, u svakoj jedinici lokalne samouprave, u svakom gradu imamo jedan šalter koji se zove e-građanin i gde će svako moći da dođe da dobije svoj nalog na portalu e-uprave. Hvala Mihajlo. Ja moram da kažem da, evo, baš vezano za elektronsko plaćanje, konstantno imamo, pre svega, naše članove Saveza koji žele da se nekako što više priča o elektronskom plaćanju i da zaista ono bude omogućeno kako preko poslova, tako i elektronski preko portala e-uprave. Ja moram da kažem da nekako čini mi nam se da, bez obzira što je jako puno urađeno, zaista postoji potreba da se što više komunicira sa građanima, da ta opcija postoji, odnosno kako i na koji način može da se plaća elektronskim putem. Ja sam, moram da iskoristim priliku da kažem, baš danas koleginici pokazivala prosto kako se elektronski plaća na portalu. To jeste jedan od značajnijih segmenata našeg budućeg rada. Nama će biti zadovoljstvo da sarađujemo sa lokalnim samoupravama, oni jesu naši članovi i nekako da bi se sprovodile ove inicijative i projekte na kojima zajedno radimo, opštine pre svega koji jesu prvi kontakt građana sa državom i neko lice države, jesu tu da pomognu i zaista su voljne da pomognu građanima da koriste servise elektronske uprave, pa nam je posebno drago što ćemo na tome sarađivati. Ne znam da li mi Milan i dalje tu, volala bih da proverimo... Da, da.
E, da, drago. E, odlično, Milane. Imamo još par pitanja koje se odnose pre svega na elektronsko poslovanje, možda su malo nešto opštije. Vi ste nešto pominjali već da radite na unapređenju elektronskog poslovanja. Ovdje imamo par pitanja koje se odnose na različite sektore. Imamo i pitanje koje se odnosi na sektor prevoza, odnosno transporta. Možda nije pravo pitanje za vas, ali uopšte podrška i e-commerce-u i uopšte tim elektronskim uslugama. Možda malo više još iz perspektive Ministarstva trgovine, šta su neki naredni dodatne aktivnosti koje možda niste pomenuli? Evo kako, u vezi elektronskog poslovanja i generalno elektronskog plaćanja, podizanja poverenja u elektronsku trgovinu, dosta smo radili u prethodnih dve godine i nekako nismo našli probleme, pod navodnicima, u legislativi. Više smo prepoznali da moramo raditi pod jedan na podizanju poverenja građana u elektronsku trgovinu, plaćanje elektronskim putem, što je izuzetno važno iz više uglova. I druga stvar na kojoj moramo raditi, i tako ćemo i raditi, je na obučavanje i približavanje prednosti elektronske trgovine i elektronskog plaćanja SME-evima, pre svih. Jer velike kompanije su to davno prepoznale, uglavnom, i uglavnom imaju resurse i kapacitete koje mogu da posvete i da razviju tu granu poslovanja. Oni mali nemaju i trudit ćemo se da nekako pomognemo njima. Ono što idu neposredne aktivnosti, znači sledi vodič za elektronske trgovce u kom će dobiti prilično detaljan set saveta i onih prvih lakih koraka, kako formirati elektronsku prodavnicu, kako elektronski, kako omogućiti da u prodavnici elektronski naplaćujete, tu je glavni fokus. Kako te osnovne korake napraviti koje mnogi ne znaju, koji da li moramo izdati fiskalni račun ili ne moramo u ovom trenutku ukoliko smo e-trgovac. To će sve biti u tom vodiču. Druga stvar je nastavljamo kampanju koju smo počeli prošle godine. Verovatno ste svi videli na nacionalnim frekvencijama. Su emitovani spotići, glumci su bili Željko Cvijanović i zaboravio sam ime glumice. Sad nastavljamo dalje tu kampanju sa novim spotovima koji će služiti za to da približe potrošačima e-trgovinu, e-plaćanja posebno će biti u fokusu ove godine. Zašto je bolje, efikasnije, ali i mnogo sigurnije elektronski platiti? To će biti fokus ove godine, baš plaćanje, i zato jako pozdravljamo i taj jedan od vaša tri glavna cilja i mislimo da je uvođenje elektronskih plaćanja za one najmasovnije usluge koje upravo pruža Kancelarija za IT preko portala uprave od kritične važnosti. Naši podaci pokazuju da građani koji jednom elektronski plate, bilo šta, nastavljaju da plaćaju sve elektronski. Hvala puno, Milane. Moram da potvrdim da jeste to tako. Imam i starije članove obitelji koji kada su prvi put elektronski platili više u poštu nisu išli. Tako da je to zaista tako kada se prvi put izvrši elektronsko plaćanje. A moram da zahvalim i vi po Telenoru i čini mi se i telekomunikacijalnim kućama koje su nekako uvele i svima nama omogućile to elektronsko plaćanje koje u ovom trenutku zaista tokom COVID-a bilo zaista jedno od osnovnih i značajnih uloga za sve nas. Poslednje pitanje za Mihajla koje se odnosi na post-terminale, jer nekako pričamo o elektronskom plaćanju, ali ono što jeste bila bitna inicijativa Kancelarije za IT, nekako smo zajedno o tome radili, ali čini nam se da treba još, jesu POS-ovi, pomenuli ste MUP, da je to jedan od narednih koraka, znači elektronsko plaćanje, odnosno plaćanje karticom u slučaju dolaska na šalter, ali da li se planira neka nova inicijativa vezana za javnu upravu u smislu omogućavanja POS-ova po šalterima, poreske uprave ili drugih entiteta kako bi zaista se olakšalo građanima kad jednom dođu na šalter da ne moraju ponovno se vraćaju ili odlaze na drugi šalter da bi izvršili plaćanje? Ostalo je nekoliko stvari da uradimo kada je u pitanju plaćanje POS-terminalima. Operativno to je da raširimo mrežu POS-terminala na šaltere MUP-a, gde imamo određene tehničke izazove, obzirom da je MUP-ova mreža dosta zatvorena.
i da moramo nađemo pravo tehničko rešenje, da pokrijemo sve jedinice lokalne samouprave. Ono na čemu trenutno radimo je instant plaćanje, tako da ćemo vrlo brzo, ja mislim, narednog meseca ući u pilot projekat gde ćemo na POS terminalima omogućiti i instant plaćanja, a ono što savjetujem da NALED-u i Savezu da nam pomogne je da zajednički, naravno, s Ministarstvom financija idemo prema nekom zakonskom rešenju kojim bismo rešili tu proviziju, jer svaka kartičarska transakcija, pa čak i ona instant, ima neku proviziju koju mi sad rešavamo surcharge metodom, znači namećemo tu proviziju građanima, dakle da nađemo to tehničko, to zakonsko rešenje koje će praktično osloboditi tu proviziju gde će građani plaćati onoliko koliko iznosi naknada na posao. Hvala puno. I moram ponovo da se vratim na MTT, ako je i dalje Milan tu, pošto smo dobili jedno interesantno pitanje, da li se radi na izmeni podzakonskog akta zakona o trgovini, kojim je i dalje predviđeno da isprave koje prate robu ne mogu biti u elektronskoj formi. Mogu da ponovim, Milane, još jednom, ukoliko nisi čuo, znači, da, čuo si, zakon o trgovini, podzakonski akti, isprave koje prate robu. Čuo sam, da, tema nije iz mog sektora, ali lično jesam učestvovao u pisanju one uredbe kojom smo tokom vanrednog stanja regulisali tu situaciju. Nemam informaciju da li se radi na tome, biću sasvim otvoren i znam da je postao načelno neki otpor u samom sektoru trgovine u smislu da ima razloga zbog kojih je potrebno da te isprave budu tako kako je definisano zakonom, ali preuzet ću na sebe da kontaktiram rukovodioce u tom sektoru i da pokušamo da pokrenemo inicijativu, makar da istražimo ako postoji neki razlog protiv toga, da nam svima bude jasno i da imamo konsenzus zašto to ostaje tako. U suprotnom, da se menja kao što je bilo tokom vanrednog stanja. Hvala puno, Milane. Mi ćemo evo s naše strane možda podržati, odnosno pre svega inicirati prema vama ukoliko je to potrebno, ali da krenemo možda i zajedno. Mi smo spremni naravno da sa našim članovima uradimo sve što treba, da prosto dostavimo i neke predloge ili možda i trenutno stanje u ovom sektoru. Još jedno pitanje dok ste tu, šta se dešava, kaže, pitanje je malo kolokvijalno, ali šta se dešava sa digitalnom fiskalizacijom? Znam da nije samo vaša tema, piše pitanje za MTT, da nije samo vaša tema, nego i Ministarstva financija, ali evo, ako imate iz vašeg ugla nešto da kažete vezano za digitalnu fiskalizaciju. Da, mi imamo samo komentar zato što sarađujemo sa Ministarstvom financija koje je pokrenulo proceduru donošenja, ja mislim, izmena zakona o fiskalizaciji kojim će biti to uređeno. Ono što možemo reći je da do sada vidimo da je proces digitalizacije fiskalizacije potpuno koordinisan sa procesom uvođenja B2G i B2B faktura, što mislimo da je jako važno. U ovom trenutku se vode razgovori upravo na temu ključna pitanja na temu kako minimizirati trošak koji digitalna fiskalizacija donosi privredi i kako učiniti tu tranziciju što jednostavnijem, što brže. Ali za sve neke druge detalje, adresa je definitivno Ministarstvo financija koje predvodi taj proces, naravno. Hvala puno Milane na istrajnosti i prisustvu na Zoomu i odgovaranju na ova pitanja. Malo ću da se našalim, ali dobro je što radimo i na B2B, B2G, ali da radimo i na C2G i na C2B, biće zaista jedna ovaj, digitalna, dobra digitalna platforma za plaćanje. Tako da hvala puno Milane, naravno da ćemo uputiti ovo pitanje i Ministarstvu financija, jer nam se nekako ova tema nameće na nekoliko, kroz rad nekoliko saveza, jer se čini da je nekako s jedne strane pitanje i kontrole plaćanja PDV-a, s druge strane olakšavanja postupka digitalizacije, fiskalizacije, odnosno fiskalizacije u Srbiji jeste tema, tako da hvala za ove osnovne informacije, mi ćemo se naravno uputiti dalje na Ministarstvo financija. Time bih nekako i završila, osim ukoliko postoji nešto što biste možda vi dodali, mislim da smo nekako u skladu sa predloženom agendom i
to je, mislim, prilika da završimo. Još jednom veliko hvala svima vama, čestitke još jednom predsjedništvu. Nadamo se da ćete biti vredni kao i do sada, odnosno da ćemo imati redovne sastanke, da ćemo ne samo sastančiti, nego imati i konkretne rezultate u narednom periodu, postaviti na pravi način rezultate, odnosno razraditi prioritete koje su nam već članovi kandidovali i da ćemo nastaviti uspješnu saradnju sa Kancelarijom za IT Mihajlom Jovanovićem, kao i sa Ministarstvom trgovine, gde zaista imamo intenzivnu saradnju i sa Milanom Dobrivićem i sa Tanjom Matić i sa kolegama iz Ministarstva trgovine sa kojima smo zaista imali do sada uspešnu saradnju. S obzirom da digitalizacija ostaje nekako prioritet vlade, čini nam se i za naredni period, mi smo spremni sa naših 60 članova, očekujemo i sa više članova da se uključi dodatno u Savez za e-upravu, da zaista pomognemo punoj implementaciji programa za razvoj e-uprave. Hvala vam svima još jednom i želim vam uspješan i srećan rad u budućnosti. Hvala svima, hvala članovima.